Krećemo od mesta broj 3 na mesta broj 3. Moglo bi se reći jedna od redovnih novina u našoj rubrici Biser nedelje, a to je Srpski telegraf. Da pogledamo jednu njihovu naslovnu stranu. Kraj korone posle poraza Trumpa i onda navodna izjava Richarda Grenela. Niko ne sme da kaže da je koronavirus napravljen kao biološko oružje, a meta je Donald Trump. Delo je dosta normalno za naslovnu stranu Srpskog telegrafa i to je negde otprilike u skladu s njihovim standardima. Međutim, Srpski telegraf ima tu neku naviku, što je utvrđeno prošle godine, da imaju negde oko 300-350 laži godišnje na naslovnim stranama, pa je onda usledio i rasplet ove situacije, to je naše drugo mesto. A na drugom mestu je tweet koji je izvesni Srđan Cvijić uputio, did you really say this below, da uglavnom da objasnim da li ste stvarno rekli ovo o COVID-19, da je stvoren kao biološko oružje, da Donald Trump je bio meta, srpski tabloidi vas citiraju, on je napisao no ridiculous, što bi moglo u slobodnom prevodu da znači ne gluposti i tako dalje, recklessly pushing gossip, nesmotreno gurana glasina, ajde, tako da kažemo, tako da smo odmah imali dokaz da je ovo na naslovnoj strani Srpskog telegrafa laž, što je možda ove godine i rekord u odnosu na prošlu. Ja vidjet ćemo na kraju godine kada se saberu sve njihove laži. Naravno, novinari ne bi trebali da lažu ljude, bar sam tako ja pročitao u jednoj enciklopediji koja se time bavi, jer ja o novinarstvu ne znam ništa. Idemo na prvo mesto. Na prvo mesto je jedna genijalna izjava. Naravno da je upitao gospodin Vulin. Kao što su cenzurisali Trumpa na mrežama, tako će i Vučića. I on je izjavio, eto, komentariši PGDV obraćaja, kada je dao drugi mandat Donalda Trumpa, da će predsednik Srbije Aleksandar Vučić trpeti takvu cenzuru. How crazy is that? Da li stvarno i kod vas možda zamisli da neko cenzuriše Vučića? Ja u svakom slučaju, gospodine predsedniče, ako se to dogodi, pošto ja imam neka iskustva sa tom cenzurom, znam kako to funkcioniš. Ako nekome pada na pamet, vi mi se javite. Ja ću vam biti uzdanica, podrška, ja ću vam dati prostor da u ovoj emisiji ovde kažete sve što želite, necenzurisano, neometano, jer zaista retko ste na televiziji, ja razumem taj pritisak koji se u vama skuplja. To je... Kad čovjek nema gde da... Da, što kažu ljudi, da oduši. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube. Gde je ovako? To, dobro.